21-godišnja porodilja preminula je zbog komplikacija izazvanih malim boginjama, potvrđeno je Zoni Plus na Niškoj infektivnoj klinici. Prema rečima direktora klinike, doktora Miodraga Vrbića, Nišlika je primljena 16. januara u teškom opštem stanju sa kliničkom slikom morbila i upalom pluća. Ona je kod nas primljena 16. ovog meseca, ali je više od dve nedelje kući bila bolesna sa izuzetno visokom temperaturom i lošim opštim stanjem, tako da je kod nas primljena sa već jednom komplikacijom, to je upalom pluća. Istovremeno ona je porodilja, a znamo da se tokom trudnoće izmeni jednostavno imunski status, to je odbrambene snage, što je sve zajedno verovatno i rezultiralo ovim nepovoljnim ishodom oboljenja. Beba preminule Nišlike takođe ima male boginje. Kako je kazao dr. Vrbić, beba se zbog upale pluća nalazi na dečijoj internoj klinici, ali nije životno ugrožena. Ovo je druga žrtva boginje u Nišu, jer je zbog komplikacije izazvanih malim boginjama nedavno preminuo dvogodišnji dečak. U Nišu je prema zvaničnim podacima od malih boginja do sada obolelo 227 osoba.